E, znate šta, došlo je vreme da posvetimo ceo jedan segment naše emisije pobedama. I najviše volimo pobede, volimo medalje, volimo pehare, volimo prva mesta, volimo da se zovemo sportskom nacijom. Mi smo zemlja košarke, mi smo zemlja odbojke, vaterpola, mi smo zemlja i tenisa. I nekako kroz sport živimo da jesmo ono što u stvari možda mi nismo i nismo ono što jesmo, ali u svemu nekako Novak Đoković je naš najbolji na svetu, osvojio 24. Grand Slam, ispisao novu istoriju svetskog tenisa kao najbolji svih vremena ikada. Dakle, košarkaše na svetsko prvenstvo, to sam već nekoliko puta rekla tokom ovog jutra, ispratili smo kao gubitnik je dobro, nema veze, neće ništa uraditi, a kako ih dočekujemo? Dočekujemo ih kao vicešampione sveta. E sad, uz već čuvenu rečenicu selektora Svetislava Pešića, svi za jednog, jedan za svi, dočekujemo ih kao heroje. I zašto i da li se nekako pobednici uvijek samo broje? Koliko ima istine u toj Jokićevoj rečenici da navijači ne vole sport, nego vole samo pobede? Zašto nam srebro uvijek sija kao zlato? I kako je jedna mala zemlja, kao što je naša Srbija, uz jednu veliku Ameriku, jedna od najtrofejnijih košarkaških nacija, koja nam je budućnost naše srpske košarke, i može li medalja sa svetskog prvenstva da popravi stvari u našoj zemlji? Može li bilo koji teniser danas da izađe na crtu Novaku Đokoviću? Hoćemo li imati nekog naslednika? To su sve naše sad dileme. Oko čega ćemo se okupljati kad Nole prestane da igra? Moji gosti ovoga jutra, Vlade Đurović, košarkaški trener, dobro jutro i dobrodošli, mnogo vam hvala što ste u Ranku, Željko Rebrača, košarkaš i nekadašnji reprezentativac, dobro jutro, hvala i vama što ste ovde, i putem video linka uključit ćemo i Marka Kešelja, košarkaša, i Nenada Zimonjića, tenisera. Javljaju nam se svako sa neke druge lokacije, ali uz veliku zahvalnost što se uključujete u Uranak. E, dobro, dakle, vas smo gledali, slušali, nekako već ste nas naučili i onome što mislimo da nismo znali, a znate da sve znamo mi kada je reč o sportu u Srbiji, kako treba da se igra i fudbal i košarka, sad smo i tenis naučili, ali ste nam mnogo toga objasnili što možda nekako mi nismo videli juče na utakmici. Recite mi, da li ste vi jedan od onih koji kažu lepo je trebalo da ispratimo momke i da im poželimo sreću i da se nadamo najboljem, i da li je tačno da volimo samo uspehe i pobede, a ne volimo sport? Pa dobro, Balkanci, ne samo Srbi, su euforični i svi hoćemo rezultat. Pošto sam ja, eto, na jednom kanalu komentarisao sve vreme šampionat i kako sam prolazio pored kafića, a ja živim u centru, svi smo mi mahali zlato i šta ja znam. Kad sam se vraćao sada posle finala, nigde, mislim, još oni tamo sede, piju, ali tužni, i niko se ne javlja. Niko bar ono da kaže, zdravo, izgubi smo ili šta ja znam. E, taki smo mi. Jesmo mogli da dobijemo tu utakmicu, ali je bilo mnogo preduslova da bi se to uradilo. Prvo, da se Dobrić ne povredi. Drugo, da još neko uz Avramovića bude u takom danu kakvom je on bio, jer su svi drugi objektivno podlegli atmosferi i nisu bili na nivou na kome je trebalo. A smo saznali da je Bogdan bio bolestan. Ovako iz mog nekog iskustva, to nisam znao, ali svaka mu čast. Ali odigrao je on solidno i Petrušev je odigrao solidno. Međutim, bilo je neki koji su igrali ispod svog nivoa. Ja sam mislio, kao trener, znajući pred velike utakmice kako igrači spavaju i da li spavaju, o čemu razmišljaju, odjedanput su došli u situaciju, ispratili su nas nikako, a vidi, možemo budemo prvaci. E, ja prvak sveta. Evo, recimo, Milutinov. Na njegovom mjestu ja bi isto, pazi, nema Jokića, bit ću verovatno najbolji centar na svetskom prvenstvu, ja zlato, i podlego je. I nije odigrao kako treba. Ali sam vidio posle da je plakao jadnik i mnogo mi ga je bilo žao i nije samo on plakao. Međutim, ja ne bi to tako gledao. Prvo, ja bi ih pozdravio, ja bi ih zvao na balkon. Pošto su i ove odbojkašice uzele srebro, nisu bile na balkonu, ali su bile kod predsednika na prijemu. Mislim da bi trebao predsednik isto i ove da primi, ali za mene bi trebali i oni da odu na balkon, i mi posle dužog vremena u košarci imamo neku medalju. E sad, kakvi smo mi?
pitanje je da se ljudi plaše, a koliko će ih doći pošto nisu zlatni. E, to je kod nas tako. Znam, ali imate zemlje koje slave srebro, pa čekajte, pa šta su Hrvati napravili kad su bili drugi u fudbalu? Pa ne, oni nisu imali doček, oni su imali predstavu celodnevnu. Dakle, zašto mi, kako da vam kažem, se pitamo da li naše košarkaše da dočekujem. Ja stvarno mislim da njima treba da se napravi od momenta kada slete večeras pa do ujutru da se slavi i taj balkon sutra. Mislim, zašto nam je to upitno? Pa eto, zato što smo mi takvi. Mi smo takvi. Ali oni su Balkanci. Ali, mi smo kao jako mala zemlja. I kad smo bili Jugoslavija, mi smo bili mala zemlja. Ja sam tada putovao, jer sam rođen u ovoj staroj Jugoslaviji i ja sam odrastao tu, formirao se tu. Gde god smo putovali, svi kao je ova mala zemlja Jugoslavije. Koliko smo tek sad mali. I to je čudo kako iz take male zemlje mi spravimo take rezultate. Mada ima i drugih čuda. Ali samo da se naši ljudi koji recimo sad imaju neku primetbu zapitaju šta bi dala Francuska ili Španija ili Italija, kolike su to zemlje. Pa eto i Australija i Amerika koja je bila četvrta ovde, a mi na drugom mestu. Mala zemlja i ti si kao drugi na svetu. Nemačka je ogromna zemlja i po svemu se dvoje zemlje koje sam nabrojio i ekonomski, po ljudskoj snazi, svi su jači od nas. Po svim kapacitetima su jači od nas i mi tu nešto se koprcamo i pravimo i to ne ide. Najbolji igrač sveta nije tamo. Najbolji igrač MVP prvenstva Evrope pod Ulebom, Micić, pa onda recimo jedan vrlo perspektivan igrač po Kuševski, pa onda Kalinić, pa onda Lučić. Evo sad zamislite, ja sam siguran ovako, da se teoretski spustio avion u Manilu recimo negde u 2 sata po našem vremenu, a utakmica je počela 14.40, on dok dođe od Ajdova do Duvrane, prošlo bi prvo poluvreme. I Jokić uđe u svlačionicu i kaže ovi Svibe može da igra. I on je igrao juče prvo drugo poluvreme. Mi bi dobili utakmicu. Onakav kakav je bio Milutinov. I sad uđe Jokić, Nemci bi se prestravili, osekli bi se noge, mi bi dobili utakmicu sigurno. Ali eto, nije to bilo. Pa, eto, nije tako, ali... Pa dobro, mislim, od vas do danas nije se desilo ovakvo čudo u košarci, je li tako? Pa dobro, slična situacija je bila 98. Svetsko isto kad nisu Divac, Paspalj, svi iz određenih razloga nisu igrali, pa su nas isto jedan novinar nas je ispratio, pa smo uzeli zlato. Ovo je bila neka slična situacija, jer veliki broj igrača je... Otkazao. Ili nije bio u mogućnosti. Kako to da nazovemo pravim imenom? Pa ne znam, ali imam tu jednu malu, trebali bi da javno izađu i da kažu oni zbog čega nisu, ne da se ono nagađe, da se prenosi. Mislim da postoji jedan deo odgovornosti kod nas, prema javnosti, prema klincima, oni koji su nas gledali, koji njih gledaju, koji obožavaju da dođu i da kažu zašto i koji je razlog. Onako, 10 minuta i da se ovdje... Pa jeste, jednog razgovora. Ali isto tako je napravljena atmosfera takva, i to sam rekla malo pre, dakle, oko selektora, da niko neće. Je li takva bila, jeste vi to tako doživeli? Dakle, novi otkaz za reprezentaciju, još jedan koji ne igra, otkazuju Pešiću, kao da je Pešić fizičko lice koje ne predstavlja u tom trenutku i državu, selektora države Srbije. Dakle, mi smo ih onako otpisali, Pešić nije uspeo da sastavi tim, vodi na prvenstvo. Nismo se nadali ni plasmanu na olimpijadu, a ne nešto drugo. Jel sam u pravu kad to kažem, ili je to možda javnost koja je neka malo masovnija, a nema veze sa košarkom, se tako odnosila prema reprezentaciji? Pa nije lako doći u reprezentaciju kad se ne osvaja. Ono, kad se osvajaju zlata, pa onda sljedeće godine jedva se čeka da se ide. Biće gužva, ja? Pa jest. Prošle godine je završeno kako je završeno i treba skinuti kapu ovim momcima. Oni su se pojavili tu, napravili su jednu fenomenalnu grupu, energiju, uradili su stvarno nešto nevjerovatno. Posle Italijana, koliko kritika bilo... Strašno. Nevjerovatno. Kritika na račun Pešića, koji je svetski šampion, koji je evropski, on je zadnju medalju zlatnu svoju. Mislim, ne možemo da budemo toliko destruktivni da to radimo. A jesmo. A jesmo, nevjerovatno. Umjesto da ih podržimo od prvog momenta, a ne onda kada osjetimo da ćemo da uzmemo, onda smo svi... Tako je, pa mi...
Pa treba onda kad je najteže da se prihvati da ono što smo čitali o Pešiću, ono je stvarno nevjerovatno. Ali evo, čovjek je dokazao da može da ujedini taj tim i da je tim stvarno bio ujedinjen, kao porodice su bili. No. Tako da su dali maksimum. Ova utakmica juče stvarno, Nemci su igrali najbolju košarku u toku celog prvenstva i igrali su mnogo snažno. Jako naše neko neiskustvo se videlo i u tom, ajde, drugom poluvremenu i nedostatak te rotacije igrača. Ali možda samo u jednoj trećini drugog poluvremena. Ali dovoljno je bilo za, to je neki bio i neki prelomni moment. Ja mislim da smo dali 10 poena, ali videlo se to Jović na iskustvo i Milutinov nije bio na nivou, ali posle smo saznali da je bio povređen. Ali treba skinuti kapu, stvarno, ovo jeste, ovaj put, ovo srebro stvarno sija kao zlato. A suđenje kako je bilo? Mislim da ne želim da tražim tu razloge, ali suđenje nije na nivou svetskog. A zašto ne biste želeli da tražite razloge? Šta, nesportski je reći? Ne, da je bilo drugačije, razvoj situacije jeste, ali Nemci, ne želim Nemcima da oduzimam to jer su stvarno igrali odličnu i fenomenalnu košarku. Evo, Željko, ja ti ja pomognem. Zato što ne možemo kažemo da smo izgubili zbog sudija. Mm-hmm. E, to je to. A suđenje je bilo slabo. Na jednom svjetskom prvenstvu moraju da sudije najbolje sudije. Nažalost, zbog sukoba FIBA i ULEBA ne sude. I te sudije nije zato što su namjerno, nego nemaju to znanje koje imaju ove prave sudije. Isto ja mislim da su sudili NBA i sudije Sloveniji na onoj utakmici kad je Dončić napravio dve tehničke greške. Dončić bi šutirao jedno 20 slobodnih bacanja više. Zato što bi ga zaštitili. Ove sudije nemaju pojma, oni možda i ne znaju ni ko je Dončić i nisu ga stvarno zaštitili. E tako i juče. Imali smo suđenje koje nije išlo na našu ruku, ali ne možemo kažemo, izgubili smo zato što su sudije. A možda nam je to na psihu se odrazilo. Pa jeste, to uvek utiče. Mislim, hoću da kažem, nije to sad da kažemo ovo je pogrešno dosuđeno, ali recimo, pa donelo bi nam pojena. Ako uporedimo to suđenje i Dobrića, veći hendikep je bio što se Dobrić povredio nego što je suđenje. A bilo je i suđenje hendikep. A onda drugo, mora da imaš i sreće i nismo imali i to je to. Da. Ali znate šta, kada sad, hoću oko sudija da se zadržimo, jer vi kažete neiskustvo, ali to neiskustvo valjda vidi neka krovna organizacija koja god da se svađala sa kojom. Jel postoji neka odgovornost, pa i u sportu? Znači, imali ste finale svetskog prvenstva koje nije suđeno na nivou na kojem bi trebalo da bude suđeno. Jel postoji neka odgovornost, neko ko će sada reći, izaći i reći, dakle, za ovo mora da se podnesu neke konsekvence? Pa, ne. Vrhovna krovna organizacija je FIBA. FIBA će da kaže mi bolje sudije nemamo. I sudili su najbolji. Međutim, ne može, sudio je iz Paname, Meksika i još neko. U njihova liga je nikakva. Te sudije nemaju priliku da sude ovo što ovi sude u Evropi, Evroligu. Ova Evroliga je naša. Mnogo te to ljudi ne znaju. Mnogo teža za suđenje nego NBA. Ove naše sudije su taki mangupi, taki namazani tipovi koji sude po Evropi, ali oni, ti najbolji, ne mogu da sude ovamo zato što su otišli u drugu organizaciju. I tu je jedan čvor koji se napravio i koji ne može da se reši, a to je očigledno. I što je najgore, i na olimpijadi će biti tako. Isto, jel da? Isto. Ali je sramota reći kad ste igrač, studije su nam odmogle. Mislim, se to kaže nekada ili to samo mi kao javnost imamo pravo na to? Pa možemo da damo komentar, ali to ne bi bilo jedan sportski, od, pa nije, to je jedan od detalja, ali ne možemo da stalno uzimamo to da juče stvarno nije bio to osnovni dobro, razlog zašto smo izgubili. Ali da je bilo loše, jeste. I taj način i ovo, koliko ekipa tamo bilo koje ne zaslužuje uopšte da budu na svjetskom prvenstvu. To promovisanje košarke na ovaj način, onda igraš te neke u grupi utakmice koje protiv ekipa koje dobiješ 30-40 razlike. Prva realna utakmica bila protiv Italije. Dobro, naravno, da. Ali mi smo namjerno stavili, nismo stavili Bogdana, zato što je ipak on obeležio jučerašnju utakmicu s maestralni Aleksa. Juče igrao onako jednu od najboljih možda utakmica na prvenstvu. I imao je želju, imao je petlju, imao je hrabrost i tako dalje. Fenomenalan je bio. Bogdan je u prvoj petorci svjetskog prvenstva. Da, što je stvarno, Bogdan je tokom celog prvenstva bio fantastičan. To je neko je nosio ekipu, imao jedan duh koji je bio duh lidera
I bilo je divno gledati ih. Dakle, kako su se oni tešili juče jedni drugi. Vi stvarno vidite da se napravila jedna divna ekipa. Pa ja ću opet ono, ali stvarno vidi se ta neka emocija kod Alekse na način na koji igra i kako je igrao. On je bio suštinski motor reprezentacije koji je dao tu dodatnu energiju i ne znam, ono protiv Kanađana kada je uzeo iz driblinga jednog od najboljih NBA napadača, uzeo tu loptu, stvarno nešto nevjerovatno. Tako da ja sam ponosan ono što sam video, a oni treba budu ponosni na sebe što su radili i treba da dođu u Srbiju uzdignutog čela. Pa, apsolutno, pa nema šta uzdignutog čela, pa treba da oni dolaze kao pobednici. Pa jeste. Jel ih očekujete na balkonu? Čega je simbol taj balkon? Mislim, nisu na balkonu uvijek bili samo oni koji su prvi, jel tako? Pa on je bak u 95. bio spontan i desio se spontano. Ja nisam bio na tom, jer sam... Ne, 95. sam morao da idem da ugovor u Benetton, tada sam prelazio iz Partizana u Benetton, ali ove ostale sam bio. I mogao sam ta tri puta sljedeće da osjetim tu atmosferu i to je nešto... Ne mogu sad ni da verbalizujem, da objasnim osjećanje šta tad osjetiš. I stvarno trebao bi svaki sportista, ako ima mogućnost da osjeti to, smatram da oni trebaju da budu dočekani i da osete koliko ih ljudi vole i koliko ih cene. I treba da osete tu emociju koju će im dati. Ali ovo što je rekao Vlade, dakle, koliko ih vole i koliko ih cene, ja recimo ne znam da li je to tačna emocija većine ovo koje ste upisali malo pre prolazeći pored kafića posle utakmice. Prosto ne mogu da verujem u to. Ja sam gledala u Velikom društvu, jesu bili svi tužni što nismo prvaci, ali su svi posle 5 minuta se vratili i ona kada su primali medalje, pa i onda kada su se slikali sa dresom čoveka, mislim, koji je stvarno doživeo tragediju na ovom svetskom prvenstvu. Dakle, videla se ta ljubav. Čini mi se da umemo da pružimo mi tu ljubav. Ma kako ne, pa ljubav je neverovatna, pa to je takva radost, to je takvo navijanje. Mi smo, kako god uzmemo, mi se zovemo kao košarkaška nacija, ali nismo, fudbal je ovdje prvi sport. Košarkaška nacija je samo Letonija i Filipini na svetu. Ne u Letonija, Litvanija. Litvanija, radio sam tamo, njima kad uzmeš novine, dnevne, ili sportske, košarka je prvo, pa onda fudbal je unutra. Kod nas je fudbal prvih jedno 7-8 do 10 strana, pa onda kreće drugi sport. To je živa istina. To je tako, a tako i u Italiji, tako i u Španiji. Verujte, ja sam i obišao i gledao i čitao. Evo, uzmite Corriere dello Sport. Prvih 10 strana je fudbal. I to čak ona C liga, B, C, pa znači. I onda tek dolaze košarka, tenis i šta ja znam. To je jednostavno tako. I mi s tim ne možemo se merimo. Ali ovo što sam rekao oko kafića i ljudi kako je to prošlo, recimo, zove me juče kum, pa on kaže, izgubi smo. Ej. Juče mi je bio jedan bivši fudbaler kod mene na večeri i on isto kao, ja, izgubi smo, mogli. Takvi smo, to je, ne, to takvi smo i ne možemo se promeniti. To jeste, ali dobro, izgubi smo, jeste, ali fenomenalni smo. A da, jeste, fantastičan uspeh. Da, ali pogotovo ovo, i vratit ću se na to, mnogo je važna atmosfera u kojoj odlazite. I sad neko će reći, evo recimo Novak Đoković, on mnoge stvari je uradio, navijajte vi protiv mene, pokazat ću vam ja što znam. E, tako je i naše košarkaše FIBA nije uvrstila ni u prvih 10 najboljih selekcija sveta. Dakle, među najboljima su bili Francuzi, Italijani, Španci. Zašto je nas svet otpisao? Ajde mi ovde što smo se sami otpisali da podvedemo pod naš mentalitet. Ali što su nas oni otpisali? Šta, zato što nisu tu Jokić, Micić? Zašto nas nisu doživjeli ozbiljno? Pa oni nas nikad ne doživljavaju ozbiljno. Nisu nas ni onih 90-ih. Pa ne, ali na neki način ne žele da vide malu zemlju koja ima te uspehe. Jer ajde sada kad uzmemo, Srbija je mala zemlja, ali ima toliko šampiona i toliko svetskih da je nešto nevjerovatno. I ne vole da vide. Vole da vide svoje zemlje, te velike zemlje gde mediji prate njih i to je tako, evo, sa Đokovićem isto tako. Ali... Svaka ti čas za to što si rekao. Juče, eto, 25.000 ljudi, Flushing Meadow, glavni turnir, New York,
centar sveta, sve zvezde svetske tamo i glumice i ja kad sam vidio ovako da sede tamo ove ženske koje ja, ovo Charlize Theron, ova. Niko od Hollywooda kući nije ostao. Je, oni navijaju za ovoga, ali ne navijaju oni za Rusa, ili ne mogu Amerikanac navijati za Rusa, nego, da ne nego protiv Djokovic. To je neverovatno. Ali to je dobro na Wimbledonu 15.000 i one babe tamo što dođu iz Kraljevske lože i viču Roger, ja ludim, ali ovaj, to je tako. A samo zato što je neko sa Balkana, neka sirotinja, neki tamo deće, oni da budu, a ko je izmislio to? Aristokratska, bogata, ova tradicionalistička engleska izmislila i ko je počeo da igra? Australija, Amerika, Kanada, igrali su tenis. Šta će ovi igrati? Kakav Balkan? Ali sve bih to razumela da nisu navijali za Rusa, kome čak ni potpis nisu stavili da je Rus, nego je samo Daniel Medvedev. To recimo, kako to objašnjavate? To znači, sad, sigurno Srbija nije omraženija od Rusije. Protiv Đokovića, eto, to je tako. Daj da ne bude on. Da je igrao Alcaraz, svi bi navijeli za Alcaraz. Nema veze i on onako kako izgleda, ovaj, kao da je moje poreklo Marokanac, ono što su bili Marokanci u Španiji, mali. Ne vole ljude sa stavom i ne vole ljude koji imaju stav i, koji, i to može da se vidi. On ima svoj stav i ide svojim putem i ne interesuje ga. Evo, i zbog tog COVID-a i zbog svega. Vratio sam se nevakcinisan i pobedio sam. Uzeli su mu tri titule. Uzeli smo ono jednom kad je pogodio onu sudiju koja je pala kad u nesvest dole kao gušince i šta ja znam, izbacili se iz turnira. Onda mu nisu dozvolili da igra zbog ovog, u Australiji mu nisu dozvolili jer su ga izbacili, na koji način? Pa to treba izdržati, ja se njemu divim. Ja kad izgubi Đoković, ja nisam normalan jedno 10 dana. Mi smo izgubili u košarci sada, ja sam čovjek košarke, od toga sam živeo ceo život, samo sam to radio, ništa drugo ne znam da radim. Ali opet nisam toliko tužan koliko kad izgubi Đoković. Jer ja znam u svetu kako je. Ja sam obišao svet i video. Vi dođete sad recimo u Stockholm ili u Oslo i pitate, ovaj, ti znaš ko je Jokić? Nema pojma. Ivana Španović, ma gde, tek to nemaju pojma. U Engleskoj ne igra se košarka, tek oni nemaju pojma. Ali kad kažeš Đoković, recimo bio sam sa mojim predsjednikom u Tunisu, neko ostrvce, Tunis nema ostrva, ali ima neko malo, pustinja neka, kao bit ćemo tamo sami, bar da nam ne smetaju. I neki mali onaj Arapčić, ovoliki, sav crn, kao treba vam ove ležaljke, treba i dušek, treba. Ili odakle si, kao zna onda kaže, where are you from? Ja kažem Serbija. I on kao, Nole Đoković, pazi, ej, čovek, ja ga pitan, jesi nekad išao vam u glavni grad, jesi bio u Tunisu, ma jok, ne ide odande, ali zna ko je Đoković. Pa jeste. Đoković pronosi najviše ime Srbije, on je nešto što, ja kad čujem nekad neko nešto protiv Đokovića, kaže, pa ja bi ga streljio odmah, majke mi, to je neverovatno, on je čovek. Ne možeš, ali mi svako, pa to je ovo što smo rekli, mi svako mi imamo neku zavrhu da nađemo. A te, on čovjek, on dode u Kinu i na kineskom se obrati. Čovjek govori jezike, ali govori fenomenalno. Još kad je bio mlađi, ajde sad je već 36 godina, on kad je imao 20 godina, to su tako diplomatske izjave da to nije normalno. A pogotovo tim babama što sam pomenuo, one navijaju protiv njega, ne znaju ni zašto navijaju, jer nije Engles taj čovjek, nije ni Anglosaksonac. I one navijaju protiv Đokovića i on dođe. Divne ste bile, zbog vas će dođen iduće godine. Pa de, pa to može samo genijalac. On je čovjek genije. Ja u ovim godinama sada bi im sve po spisku. Odmah. I ono Vojvodinu od Wellingtona i od Kenta, sve po spisku. Beži me. A on ode pa se pozdravi. A on dođe pa im se nakloni. Veliki je Novak Đoković. Ma veliki. Kešanja ćemo sada da uključimo. Prvo želim da se izvinim što si čekao ovoliko dugo, ali znam da dolaziš kasnije kod Boška i Aleksandre. Htela sam samo da mislim, jednostavno je iz tvog ugla komentarisati možda košarkaše, ali pošto smo prešli na Đokovića, želim da nam kažeš kako si dan proveo juče. Ja se izvinjam prvo što sam kartiju, u kolima sam moram da žutim za neke druge obaveze. Veliki pozdrav vama i vašim gostima i mom, naravno, uvijek inspirativnom treneru Vladi Đuroviću. Pa dan je bio fantastičan, stvarno juče sportski dan za nas sve u Srbiji. Mislim da je ogroman uspjeh to što su uradili košarkaši, naravno Novaku čestitka na 24. Grand Slamu i nadovezao bih se samo na vašu prethodnu emisiju gdje se raspravljalo da li vanzemaljci postoje.
Tako da odgonetnemo i to, vanzemaljci postoje, a to su naši sportisti. E, pa Boga mi, to ste u pravu, skroz. Vidimo se kasnije ovdje, mnogo hvala na ovom uključenju. Vidimo učenju. Se, pozdrav, da, svima, pozdrav, hvala. Da, pozdrav. Zimonjić, Nenad Zimonjić, stvarno je ovaj Novak Đoković vanzemaljac. Šta je to, Nenad? Ja znam da ćeš ti reći da je to veliki rad i sve, ali ono juče, ono noćas, stvarno, ono je neverovatno. E, ja kažem, ljudi se naviknu na lepe stvari mnogo brzo i jednostavno ovo što Novak postiže, što radi, je neshvatljivo. Nekadašnji teniseri poput velikih legendi, da li su to McEnroe, da li je to McEnroe, da li je to Connors, Sampras kasnije, niko nije bio ovako konstantan. Na velikim turnirima i sve te podatke koje čitamo, koliko puta je odigrao polufinala, koliko finala, koliki broj nedelje na prvom mestu, to je neverovatno na koje granice on to podigao i ranije su to pre njega Nadal i Federer radili, ali sad je ostao samo on i sav taj rad i trud i posvećenost koju je on imao sve ove godine, od 16. godine, jer on od 16. godine putuje sa fizioterapeutom, trenerom, sa kondicionom trenerom i to je maksimalna posvećenost od tada. Znači, to je, pričamo, 20 godina svakog rada i maksimalnom profesionalnom stavu u svakom pogledu. Da. I zato me ne čudi sve ovo što radi. Dakle, debata je gotova. Novak Đoković je najveći svih vremena, poručuje španski sportski list Marka posle slavlja Srbina na US Openu i osvajanja 24. Grand Slam titule u karijeri. I ređaće se svi svetski koji će i mediji i stručnjaci koji će to potvrđivati. Ali više mi interesuje sada atmosfera u kojoj Novak Đoković recimo provodi poslednje dve nedelje. Odgovarao je na pitanja dokle ćeš ovako da budeš u ovakoj fizičkoj, ovako fizički spreman, imaš 36 godina. Dakle, oni polako počinju da mu postavljaju pitanja kao da ne vide da je on trenutno u svojoj životnoj, možda i najboljoj fazi fizičke spremnosti od kako ga mi gledamo. Ili možda negde grešim ja kad to kažem. Dakle, on kaže, ja se osjećam fantastično. Mi smo juče jedino videli, pošto znamo da je vlaga bila nenormalna juče, pa je on malo teže disao u onom drugom setu gde su poeni trajali po 31 razmenu. Ali ne vidim razlog zašto bi ga toliko pitali dok ćeš igrati. A to je nešto što je prisutno u sportu, kao i u životu. Kada prvi put nađete devojku, pitaju vas kako je fascinantno za Noleta, je da koliko broj nedelja je u svojoj karijeri samo bio povređen. A videli smo koje su to kretanja, koje su to uklizavanja. Još se na televiziji ne vidi toliko. Igrati protiv Medvedeva je izuzetno teško, zato što on igra bez rotacije, lopta ostaje jako nisko, pogotovo s backhand strane. I onda mora s nogama još više da se radi i ovo je bio brutalno težak meč fizički i za jednog i za drugog. I onda šta se desilo? Desilo se ono što smo videli na Roland Garrosu posle dva seta sa Alcarazom koji je fizički stvarno neverovatan. Jeste bio pod emotivnim pritiskom, ali nakon dva seta totalni body cramp ili grčevi koje je imao i nije mogao više da se sastavi. Ovde Medvedev nakon drugog seta opet ima problema sa fizijom. Novak verovatno to nije ni primetio jer je u to vreme otišao da se presvuče, ali govorimo o njegovoj raznovrsnosti, prilagodljivosti, o tome da je kompletniji igrač od Medvedeva koji je u punoj snazi, koji je, ja bih rekao, kao hrt koji može da trči koliko god i neko ko je vrlo sličan Novaku
od tom otporu i izdržljivosti da prebacuje koliko god je potrebno, da neće da posustane, i onda kad njih dvojica igraju, to su stvarno mnogo, mnogo teški mečevi. I opet kažemo, kad Novak igra dobro, Medvedev njega ne može da pobedi. Da. Samo za kraj, Nenade, juče nekako Novak prvo povezao tenis i košarku onim reelsom koji je, mislim, video obraćanjem koje je snimio i poželao sreću našim košarkašima, pa da budu dve titule. I jesu, bile je jedna zlatna, jedna je srebrna, i on je osvojio juče US Open i pokazao u stvari koliko je on fantastična osoba. Kada je izvukao onu majicu sa brojem 24 i posvetio pobedu Kobiju Bryantu, za koga je imao i divne reči, koji je poginuo u helikopterskoj nesreći sa svojom ćerkom. Dakle, to je slika koja je obišla svet juče. I negde je Novak je posvetio njemu titulu, ali je rekao, to je moj prijatelj bio i mnogo sam se puta konsultovao sa njim kad sam imao upravo probleme sa povredama i probleme fizičke prirode. I time hoću da završimo. Nije samo veliki sportista, stvarno je i onako poseban čovek je Novak Đoković. Pa izuzetno je stvarno setiti se u svim tim, u svoj toj ludnici iščekivanja ko je sljedeći protivnik, publika s kojom treba da se susretne tamo, onda vreme koje je stvarno bilo izuzetno teško za igru, i gleda sad igra protiv čovjeka koji je u 12. godine i u situacijama u kojima ga sigurno mnogi nisu videli, mogu da kažem da raste i napreduje kako kao sportista, tako kao i čovek. Tako da svaka mu čast na ovome, on je naš najveći ambasador koji nas predstavlja na najbolji mogući način u svetu, ne samo on, nego i svi naši sportisti. I ono što bih ja poručio svim našim ljubiteljima sporta je da sportisti teže kad izgube neko finale ili kad igraju za reprezentaciju, i zato su onolike emocije prisutne, i tad je potrebna samo podrška, velika podrška od svih, prvenstveno od medija, i gledati ne to, fokusirati se na stvari, ne oni koji nisu tu, ne oni koji nisu igrali za reprezentaciju, nego oni koji su odvojili svoje vreme, koji su se posvetili maksimalno, dali 100% na terenu da pobede, da predstave našu zemlju na najbolji mogući način, i to je ono što imamo trenutno najbolje. Koji će sastav sljedeći biti, koje ćemo rezultate postizati, je ono što ćemo videti. Ne treba porediti nikoga sa prethodnim generacijama, sa prethodnim sportistima, nego gledati realnu sliku i dati podršku svim našim reprezentativcima koji na najbolji način predstavljaju našu zemlju. Da, mnogo ti hvala na ovom uključenju, i apropo ovog broja 24 i Vanessa, koja je inače udovica Kobija Bryanta, na društvenim mrežama se zahvalila Novaku na ovom gestu koji on napravio uz video snimak i uz komentar. Čestitke Novače, to je taj Mamba mentalitet, pravi prepoznaju prave, to je poručila Vanessa Bryant. Stvarno je velika ova, mislim, veliko je to što se on setio, uradio, posvetio. Pa Kobe Bryant je inspiracija mnogim košarkašima, ali i mnogim sportistima. Yes. I njemu je bio inspiracija, kao što je Kobe Michael Jordan bio inspiracija. Tako da od takvih ljudi na tom nivou, ja sam imao neku vrhunsku košarku, a za mene je Novak nešto još posebno. Inspiracija je i meni na način na koji to radi. Jedan deo mogu da razumem koliko je potrebno odricanja, posvećenosti, i da se nosi i sa medijima i raznim stvarima na tom nivou, i nije mu lagano. Zato mu je potrebna podrška onim momentima kada mu je teško i kada izgubi. Tako i košarkašima isto, kada je teško treba ih podržati, jer regularan navijač ne može da razume kroz šta sve prolazi sportista u tim momentima, jer dva mjeseca su odvojeni od kuće, govorim sad od košarkašima. Odvojeni su, rade, zajedno su, i onda ako nemaš podršku i medija, to jest javnosti, možete zamisliti onda koliko je to teško, nositi se svim, i onda dođeš i budeš drugi.
Ne. Mislim, stvarno nešto posebno i stvarno treba da malo razmislimo o tome i da kako damo... se ponašamo. Pa da, jeste, moram biti da... odgovorni prema tim ljudima stvarno i ti koji su se pojavili tamo da... Mislim, želim da zaključimo time. Mnogo mi je lepo bilo kako je Jović juče rekao, uz ove momke ću postati bit ću u prilici da budem čovek, da postanem bolji čovek. Nikola Jović. Da, i... Ne Stefan, Nikola. Pošto ima dva Jovića. Pa da, a šta sam rekla? Pa Jović. Da, ali, Jović, da, dobro, na Nikolu sam i mislila. Nego mi je interesantno juče i da je to Đoković i Medvedev su rekli isto, najvažnije je biti dobar čovjek, pa to neka bude i poruka mladima. Da, mnogo vam hvala što ste došli ovoga jutra i što smo pričali o lepim stvarima. O lepim stvarima. Neće biti puno ovakvih jutara, nažalost, u narednom periodu. Da ne kažem da ovako specifičan dan kakav smo juče imali, boga mi ćemo se načekati ako ćemo ga ikad više i doživjeti.